Ova gužva je ispred turističke organizacije i nije baš svakidašnji prizor. Uzrok su Mirna, Sara i Nevena, poznatije kao moje tri. Međutim, sada slobodno možemo da kažemo i da su naše tri, jer nastupaju večeras u našem gradu. Dobro večer! Može jedan pozdrav za moje tri? Bravo. Dugo smo čekali na vas i konačno ste u našem gradu. Recite mi, da li ste prvi put kod nas? Ja sam prvi put. Ja isto prvi put. Također, ja sam prvi put i za ovo kratko vreme što sam videla, stvarno je divno. Kako se vama čini? Odlično, super, ima puno dece, puno ljudi, tako da ja dočekamo da otpevamo. Da. Mislim da će biti sjajna atmosfera, što je najbitnije, dobra energija. Da. Ja ne znam da li ste vi bile ispred i videle kolika je gužva i koliko njih čekaju samo na vas. Vidimo kroz prozorčić. Ali magičan prozorčić, tako da. Jako ste mlade postale poznate i popularne, pa kako ste se navikle na sve to? Pa nekih godinu dana mi već ovo sve, da kažem, onako proživljavamo iz dana u dan, tako da je za sada stvarno lepo i prija nam pažnje ljudi i njihovi lepi komentari i poruke, pogotovo dece koje imam puno danas ovde. Da. Pa mislim da je Nevena rekla sve što je trebala da kaže. Vremenom smo sticale sve veću popularnost i jednostavno smo se navikle na to. Šta je najlepše tu? Najlepše što radite to što volite i što vas ljudi podržavaju tamo. Da. Postoji beskrajna ljubav između publike i nas. Veoma čudan tandem. Plavuša, brineta, pa skoro crnka. Kako se vas tri slažete? Odlično, super. Mi smo već dugo zajedno, nekih godinu dana. Proživali smo svašta zajedno i prvi glas Srbije bio viziju, Euroviziju, tako da nas je to baš vezalo i dobro smo prijateljice kao što možete vidjeti. Da. I uvek ponavljam da smo bukvalno od samog početka zajedno čak na radionicama, nas je Aleksandra Radović u istu grupu stavila, tako da eto, od samog početka zajedno i bukvalno do kraja. Mislim da su sve rekli. Ne preostaje ništa više. Od početka do kraja bukvalno zajedno, nikada nisu bile i svi da se pobuđu nas, uvijek smo se odlično.
svi pitali, ali mene iskreno mnogo zanima kako je bilo na toj famoznoj Euroviziji. Bilo je fenomenalno. Na stranu to što nismo prošli u finale i nama je to palo teško, ali mi smo dali sve od sebe, predstavljale zemlju onako kao što smo želele, na pravi mogući način i mislim da nema lepšeg osjećaja nego pevati za Srbiju, tako da nama je bilo divno i rado se sećam Eurosong uvek. To je jedan veliki uspeh. Da, neverovatan uspeh, pogotovo za tri devojke koje su se, da kažem, proslavile za kratko vreme i posle prvog glasa Srbije odma uči taj evrovizijski, da kažem, kako da kažem, svet, da, prosto neverovatno, tako da je veliki uspeh i divno iskustvo, što profesionalno, tako smo stekli i dosta novih prijatelja. Kao što rekla Nevena, na stranu to što nismo ušli u finale, ja sam ponosna kako smo predstavili našu zemlju, mi smo dali sve od sebe. Vaše odvojne kombinacije su bile jako karakteristične, kako su se vama dopale one? Da, naša kreatorka Ana Ljubinković se potrudila da to bude nekako da izgleda mladalački, da bude veselo. Meni se iskreno svidelo, vama? I nama isto tako. Da, već to godinama nosim njene kreacije i ranije kad sam bila u osnovnoj školi volila sam to što ona radi, tako da mi je bilo stvarno veliko zadovoljstvo što sam nosila njen kostim. Sve je bilo drugačije, nekako možda nedostupno našoj publici i možda to ranije nisu viđali, ali Stranci su jako to dobro prihvatili, tako da bile smo totalno drugačije i imali smo neki svoj fazon tamo. To je najbitnije u suštini, biti original. Pesama, ovaj, dobre muzike, zajednički, da. I ovako samostalno, tako da. Sa bendom Euterpom, nadam se da će biti odlično, da. Mislim, sigurno sam, ali nadam se da će se publici svideti. I kakvi su vaši dalje planovi što se tiče posla? Ja pripremam novu pesmu, a sledeće nedelje mi kreće fakultet, tako da ću se tome najviše posvetiti i usto, nadam se, za nekih mesec dana, dva meseca najkasnije ću izbaciti novu pesmu i novi spot. Svašta nešto, završila sam drugu godinu na Filološkom fakultetu, sad sam na trećoj godini i tu je i novi show Tvoje lice zvuči poznato na prvoj i bit će jako interesantno, nadam se uskoro i nova pesma, tako da, eto, vredno. Nadam se uskoro moja prva pesma, radim na tome i da će biti moj album koji sam osvojila kao nagradu gotov do kraja ove godine, tako da, to je to. Devojke, hvala vam puno, neću više da vas zadržavam i vidimo se. Let's go.
poprilično, vokali su odlični. Jako ih privatno ne slušam toliko, ali stvarno su odlični. Muzika je sjajna, sve je lepo. Me voliš li inače njih slušati? Onako, više volim stranu muziku. Stvarno je prelepo, je svidio mi se da su izdoveli u Paraćin, super je. Koncert je super, stvarno, vrhunski su otpevale, svaka im čast.